Nekako vidimo na nastupima, evo sad na snimanju spota, ona je tu. Ljudi u komentarima kažu, Rasta je našao srodnu dušu, svoju drugu polovinu koja ga podržava, koja je tu uvek za njega. Šta ti kažeš? Pa, znaš šta, mi smo svakako, sigurno ne bi neko pored mene bio ko mi ne prija, ali svakako mi jeste podrška. Rekao si da su se ona i Tara upoznale, kako se slažu, kako izgledalo to? Pa slažu se, super se slažu i pravo kažem, to mi isto jedna od dosta bitnih stvari, obzirom da se sam bavim detetom i nemam babysitterku, tako da su u tim nekim situacijama mi je dosta bitno, to je to. Kako je reagovala Tara? Na šta? Kada je upoznala Mariju? Pa mislim, kako je reagovala? Šta si rekao, kako si rekao? Pa znaš šta, Tara je navikla i sa svojom majkom i tako dalje, ona voli lepe žene i tako da je to njoj nešto što je uvek upadne u oči i ono što voli, ona gleda odmah nokte, kosu, sve, isto to je svakog momenta, ono, joj je to bitno, bez obzira što ima 5 godina, ali super se slažu. Ali i ti voliš lepe žene? Pa očigledno. Mislim, kad pogledamo moju istoriju i tako dalje, mnogo je tu stvarno lepih žena. Tara je nedavno bila kod tebe na velikom koncertu koji si imao na Ušću. Da. Reci mi, bila je sve vreme iza bine i euforično je navijala za tatu. Kaži mi, kako si se ti osjećao, si imao tremu i kakav je osjećao? Pa znaš šta, ljudi su... Eto i majka ti je bila. Pa da, ne, ljudi su, ne, svi su moji u familiji bili kao, nisi normalno kako da vodeš dete na koncertu 11:30. I ajde, kao bila ideja, ako zaista bude spavala i možemo da idemo, ona je na silu spavala, sve samo da uradila da bi išla na koncert. Ja kad joj nešto obećam, to mora da se desi i onda je izdržala sve i stvarno sam ponosan na nju. Ona je bila sa mnom inače i na mom prvom koncertu u Areni, bila je i na Novoj godini ispred Skupštine na koncertu, tako da nam je ovo neki onako već ustaljeni običaj. A da li je nasledila muziku? Da li je talenta za muziku nasledila? Pa, znaš šta, ja mislim da je prerano se priča o tome, iako je već jasno da jako ima puno sluha i da stvarno se onako već jako dobro snalazi tu, bez obzira što je neka ono moja bila ideja da kao ajde, stvarno smatram da ovaj posao je jako težak, pogotovo za žene, jako težak, naporan, toga nisam bio svestan dok nisam postao deo svega ovoga estrade ili kako god nazovimo show biznisa. Teško je, ja ću svakako podržati ako to bude bio njen put i ako to ona bude htela, uvek sam tu za nju, ali teško mi je da priznam da stvarno ima sluha. A Stefane, šta je najteže na estradi po tebi? Šta ti najteže pada? Pa znaš šta, najteže na estradi, estrade ima onako... Estrada je u stvari nus pojava show biznisa, razumeš? Estrada je prosto taj ceo, sve ono što niko normalan u show biznisu ne voli, to je estrada. I prosto ja sam neko ko od početka gradio karijeru na tome da se bavim muzikom i da mi je muzika prvenstveno bitna kao i biznis. I nekad sam nekada je to i bila greška, obzirom da sam zapostavljao medije i tako dalje, i samim time sam možda i dozvolio da me ljudi svrstaju tamo gde ne pripadam. I možda je to bila ta jedna greška gde riba ribi grize rep u tom nekom celom procesu, ali sam svakako naučio da i te neke momente koje ne volim moram da odredim da bi ljudima objasnio ko sam, gde sam i mislim da im dugujem. Malo pre si rekao da nemaš babysitterku, šta ti najteže pada u vaspitanju ćerke, a šta ti onako uvek izmami osmeh na lice? Nije lako se desiti. Pa što Ana kaže, tek će mi teško pasti. Sad nisu to ti problemi, ali kad bude to krenulo škola, dečko, onaj, ko su roditelji, gde su, šta rade. A onda posle pogledam iz druge strane i tog nekog dečka će isto biti, a ko su njeni Tarini roditelji, šta rade. Što ću vam reći? I onda se svrstaš u jednu onako, jedan uragan problema koji će me tek zateći. Nisam spreman sad na to kad dođe moment, pričat ćemo. Hoćeš biti onaj strogi tata koji će patiti čerku 24/7? Pa nisam, brate, tu sam već pogrešio. Cela suština stvari što ona zaista mene poštuje, ceni trenutno u ovom momentu, to je to. Ja sam joj sve na svetu i nikad se u životu nisam prodrao na nju, nikad u životu nisam udario niti ću,
ali sam joj zaista neki autoritet i nema potrebe da budem strog, apsolutno, jer ona mene strašno poštuje i ceni i ja sam tu stvarno onako jedini, da kažemo, trenutno u ovom momentu njen autoritet. Ostali nekim je srećno s njom. Hvala vam puno. Samo mi, ajde prokomentariš Euro Pride, molim te. A već sam rekao o tome. Znaš šta, ja sam, već sam pričao o tome. Ja sam stvarno neko ko prosto, znaš, smatram da uopšte nisam ni bitan da bi komentarisao bilo šta tog tipa. Ali ti si neko koga omladina prati i voli i onda baš nas zanima onako. Jesam. Jel bi pristao da pevaš? Znaš šta, pa ne znam sad da li bi pristao pevam, to se više ne zavisi da li je Pride ili nije, to su već drugi uslovi kod mene kad su te stvari u pitanju. A znaš, ja sam dosta liberalan, ne volim da ni mene neko zapitkuje za moje stvari koje radim kod sebe i onda ne volim ni ja da komentarišem tuđe živote i stvari. Ja smatram da nisam tu ni Bog, ni neko ko bi trebao da sudi bilo kom i bilo šta. Isto tako ne volim da komentarišem. Samo još jedno pitanje, ovo sajber nasilje preko interneta, društvenih mreža, kako gledaš na to? Jesi nekada dobijao neke pretnje? Gledam kao, vidi, ja sam neko ko se stvarno, mislim, mene znaju ljudi, ja se toga ne bojim, ali bez iz obzira na toga što se ne bojim, svestan sam koliko je stvarno opasno. Svestan sam sad iz ugla roditelja, možda to je pre i nisam bio svestan, jer opet kažem ti, nemam taj nivo straha i tako dalje, ali sam zaista svestan koliko to emotivno može da utiče na... I već se spremam na neku, pravo ti kažem, kontrolu svega, svih tih stvari. I onako imam sreću, majka mi je sociolog, metodolog, malo onako ozbiljnije, ona to kapira koja je tu problematika, jer se ona konkretnije bavi svim tim stvarima koje donosi sajber nasilje i konkretno internet sa sobom, tako da i na to još uvek nisam spreman, ali kad dođe vreme, čućemo se, brate. Vodit ćeš računa o tome, tako? Veoma, verujem, znači već sad spremam.